Jeste, brate, ja sam Moca, imigrant, brate, a vi gledate prvu letnju sezonu imigrantskih priča i ove nedelje se bavim teško abstraktnim i visoko intelektualnim razmišljanjem, pa sam se baš setio da tebra, jedna izreka u svakom narodu, znači međunarodna izreka, kaže tebra, ne treba bacati hranu. Mi imigranti kažemo na to čista glupost, tebra. Mislim, nije čista glupost, nego je čisto glupi ljudi bukvališu i ispadaju glupi. Znači staka. Naravno ne treba da se baca hrana, nego treba biti pametan. Svi znamo da uopšte nije lako biti pametan uvek, jer mozak, kao i svaki drugi mišić u telu, mora nekad i da iskulira i da bude glup. Pa eto da pokušamo olakšati malo ovu prezajebanu, abstraktnu i visoko intelektualnu situaciju. Poenta je samo da naučimo nešto iz iskustva bacanja hrane, tebra, kad je bacim. Pa evo vam 3 primjera kako to učiniti. Primer prvi, ako kupim jevrejski kebab i nisam znao da je 90% tog sranja humus, a od humusa mi se peglira, bolje mi je da bacim kebab, baci. Znači hranu, nego peglu. Znači takođe hranu mariniranu u želučanoj kiselini. Ne dajte babama da vas lažu. Vole me kurac što su proživele Drugi svetski rat. Bolje je baciti hranu nego peglu. Drugi primjer. Ako sipam previše Coca-Cola u čašu, bolje da prospim to nego da pijem na silu. Jer koca je onako nije zdrava. U svakom vidu je bolje da to baci. Primer treći, brat. Ako ikad kupiš pljesku i ne možeš da je završiš, baci je. Ja znam da ste to učili iz prirode i društva, ali pljeska takođe nije baš zdrava hrana. Ali ružno je bacati. Pa da, ali ružno je i slomiti nekom srce, pa to i dalje svi radite. A boga mi i ja s vama, ali valjda svaki put naučite nešto novo, pa brate da sledeći put budete manje jadan. E tako i sa pljeskom. Či sledeći put kupi manju pljesku, tebra. Ako ti neko kaže da si pička jer jedeš đačku pljesku, pa tebra jedi kad si sam. Ili kupi negde gde se ne zove đačka, nego tipa frajerskija jer je manje nezdrava i činite manje tromim, više brzim i gimnastičarskim, što znači kad jebeš da si sposobniji, brat, ili tako neki naziv, sad nije ni bit. Eto, brate, to su moja 3 primjera i zaključak. Znači, ne treba furati uvek narodne izreke, jer je neke od njih jednostavno pregazilo vreme. Znači, narodne izreke su nekad glupe ko kurac. Samo sam to hteo da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.